Snimaš, budalo. Svi se kurac, majmo. Go!
Belgrade. Kaži. Šta da kažem? Student. Mikrofon daj. Ja sam student, ali ovo je važnije. Šta je? Nisam ponao indeks, ovo je zdravstvena knjižica. Ovo nije šala. Kilometri su za nama. Bravo! Bravo! Stižemo u Beograd. Stižemo, to je cilj. Bravo! Zašto? Zašto? Pa mislim da to dugujemo, to jest u cilju demokratije i pravde, istine, to se čulo i po uzvicima i po pesmi ove koleone. Eto, poklon Beogradu. Kad bi se obustavila zona, cijela nastavlja, sada, svi u napad! Ej, jesi od početka u Nomski stan sada? Je li teško? Nije. I? Dobre, stići? Stići. Pa naravno, stići. Teško, možda ti kaži? Mogu. Kaži. Imaš nešto da kažeš da te pitam? Bolje pitam. Beograd. Da pokažemo svetu da imamo jaku volju. Zašto? Da promenimo ovo stanje. I nije ti teško ništa, šepaš? Pa moram. Izdržat ćeš da gradiram? Nadam se. Nećeš otići na kodis? Pa, ako baš bude morao. Onda ti zostaš. Stis. Thank you.
Thank you.
Thank you.